U toku vanredne situacije odluka svih nadležnih u javnim preduzećima opštine Inđija je bila manja aktivnost prilikom naplate duga svojim korisnicima. Međutim, normalizacijom vremenskih uslova nadležni u javnim preduzećima najavljuju intenzivniju naplatu. Kao što se i očekuje, najveći dug potražuje lokalni distributer prirodnog gasa, oko 30 miliona dinara. Direktor javnog preduzeća Ingas Dobrivoje Suđum rekao je da svi korisnici usluga tog preduzeća koji nisu platili novembarski račun će biti isključeni sa mreže, kao i oni koji duguju preko 15.000 dinara. Prema posljednjem dvonedeljnom izveštaju Ingasa, već je poslato 1650 opomena pred tužbu zbog neizmirivanja duga. U visini duga koje potražuje ne zaostaje mnogo ni inđijski komunalac. To javno komunalno preduzeće od svojih korisnika potražuje oko 21 milion dinara. Problem sa naplatom duga je na nedavno održanom sastanku analize funkcionisanja sistema 48 izneo i direktor javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija Borivoje Božić. On je tom prilikom rekao da čak 45 korisnika usluga indijskog vodovoda duguje preko 30.000 dinara. Ukupan dug koji potražuje javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija je 20 miliona dinara. Ukoliko se nastavi problem sa velikim dugovanjima, javna preduzeća mogu imati problema prilikom svog poslovanja. Primjera radi, javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija za utrošenu električnu energiju duguje oko 5 miliona dinara, a da bi izmirili taj dug, logično je da moraju naplatiti svoje potraživanja. Da bi se sprečio problem prilikom poslovanja, većina javnih preduzeća nudi svojim korisnicima, odnosno potrošačima, dogovor kako bi se izbjegli dodatni sudski troškovi, kako za javna preduzeća, tako i za njihove korisnike.